Andrija, evo 7 treninga iza tebe, još malo pa kraj ovog prvog dela letnjih priprema. Kakvi su utisci? Pa, fini su utisci, uslovi su izvanredni. Jeste naporno, ali volim ovo i ništa nam ne pada teško. Ostalo nam još 2 dana ovih teških priprema, ovih suvih trčanja i za sada je sve kako treba. Naravno, ovo ti nisu prve pripreme i upoznati sa radom mistera Dejana Stankovića. Kakva je tu saradnja generalno i sa njim, sa celim stručnim štabom i sa kolegama? Pa, odličan stvarno. Prilagodio sam se. Nisu mi prve pripreme. Uglavnom znam da nema štednje, tako da svaki put pre pripreme namestim glavu i bude sve kako treba. Sada si između ostalog rekao da su ostala onako 2 teška dana, ali zvezdaši su imali prilike da vide da su svakako i dani koji su iza nas i ti treninzi bili poprilično intenzivni i teški. Šta ti je negde najteže onako palo? Pa, stvarno jesu bili zahtevni, ali iskreno ništa mi nije teško palo. Nismo tu iskreno puno, ostalo nam je samo još 2 dana i nekako sam namestio glavu za to i spreman sam došao na pripremu.